Da je internet zauzeo svoje mesto i u obrazovnim institucijama, pokazatelji su brojni web sajtovi ne samo srednjih, nego čak i osnovnih škola. U osnovnoj školi Janko Veselinović navode da su učenici iskazali želju da na postojećem sajtu uvedu i forum. Upoznajemo se sa sajtom osnovne škole Janko Veselinović. Prošle školske godine smo postavili sajt i iskreno da vam kažem, pošto mi zbilja insistiramo na saradnji sa roditeljima, dobili smo mogućnost i ponudu jedne naše učenice, majka drži agenciju, ona je vlasnik Sansi agencije koja se bavi upravo time, marketinška agencija, i pružila nam je svesrdnu pomoć koju smo mi prihvatili. Znači, te neke početne korake smo uz njenu pomoć završili, a nakon toga smo se uključili nastavnici škole, učenici, pedagoško-psihološka služba, i sad to je već zaživelo i sad mnogo je lakše. Kakvi se podaci nalaze na sajtu i kome oni mogu biti od koristi? Dakle, najvažnije od svega da oni imaju, znači, svoju svrhu, jer ako samo postoji tako da bi samo bilo, onda to ne bi bilo to, i u tom smislu, znači, trebali smo da popravimo komunikaciju između, to nam je bila želja, nadam se da smo u tome i uspeli, da popravimo komunikaciju između škole i nastavnici sami sa učenicima, roditeljima, pa i sa lokalnom zajednicom. Kogod je zainteresovan može da dobije osnovne informacije na sajtu, tu su podaci koji su stalni, što se tiče nekog uopšte o školi, informacije, zatim statistički podaci, i ažuriramo redovno ovo što nam pristiže kao aktuelnosti, zatim časopisi koji postoje u našoj školi, ali uvek izlaze novi brojevi, tako da na taj način osvežavamo sajt i trudimo se da budemo aktuelni, jer to je naš cilj prevashodno bio i zbog toga smo ga i postavili. Da li uključujete i mišljenje učenika u sam izgled sajta, u podatke koji se nalaze na njemu? Da li dobijate neke ideje možda od učenika, neke predloge? Fakat je da su deca sjajna. I mi smo tako nekako i locirani ovde u gradu i oni mnogo znaju. I pomažu nam, čak i kad nam stižu novi računari u instaliranju, naravno koristimo njihovo znanje bez kompleksa, apsolutno, trudimo se da ih uvažimo i pokaže se mnogo puta da su nas u nekim stvarima i prevazišli. I u tom smislu, evo sad jedan dečak konkretno 8. razreda se ponudio da napravi forum i nama se to jako dopalo, ispoštovat ćemo ga i očekujemo, s obzirom da je ovo, o tome će više i profesor informatike govoriti, ali izborna nastava informatike tek krenula ove školske godine u 5. razredu, to je nešto što je Ministarstvo prosvete propisalo. Sadržaj, kažem, to se počinje od nekih osnovnih pojmova, ali verujem da su napravljeni tako da će biti sve moderniji i moderniji i da će oni moći mnogo više da se uključuju. Ono što je aktuelno sada, to je upis prvaka i evo govorimo o tome, osim znači toga šta se dešava u školi, kakve su aktivnosti koje se mogu naći na našem sajtu i kao što sam rekla malo pre onih podataka koji su maltene nepromenljivi. Znači, roditelji mogu ovde da nađu, ipak bih se vratila na to, i koji je nastavni kadar i u kojem terminu počinje nastava, prepodnevna, popodnevna. Možda se to nekom čini suvišnim. Međutim, verujte da na taj način izlazimo u susret i roditeljima jer štedimo njihovo vreme, a znači ima mogućnosti toliko da dobiju informacija na našem sajtu, kažem opet, to je najvažnije. I da se vratim na ovu priču, najaktuelnije je sada upis prvaka. Pedagoško-psihološka služba kod nas u školi, opet uz pomoć stručnjaka, su pripremili informacije o tome šta je potrebno. Pre svega šta je potrebno za upis, znači od tih tehničkih stvari, zatim koja uzrasna grupa se upisuje ove godine, gde mogu da se obrate u školi ukoliko imaju neke nedoumice, jer nikad ne možemo da predvidimo šta sve može da bude njihovo pitanje. Zatim, koji su učitelji predviđeni da povedu prvi razred, što je vrlo često značajno roditeljima, čak smo i o tome razmišljali. Opet vreme u kom se nastava pohađa. Zaista smo se trudili da damo najiscrpnije informacije koje bi interesovalo budućeg prvaka, odnosno njihove roditelje. Kažem, eto, to je recimo ono što je aktuelno, zatim proslave koje se ovde redovno organizuju, mogu se naći takođe forma kako to mi radimo, pošto se trudimo da budemo neobični.
Također roditelji mogu da pronađu, i naravno i učenici, sve aktivnosti koje u toku školske godine, od dečje nedelje, čivijade koje se sprovode u školi, zabavijada i tako dalje, sve je potkrepljeno fotografijama, tako da mi ne lažemo. Da li se o internetu priča na vašim časovima i da li je uopšte tu u nastavnom planu? Za 5. razred nije predviđen internet. Ja stvarno sad nemam uvid šta je za kasnije. Sigurno će mislim, ne može se zaobići ta tema. Trenutno smo prošli one osnovne stvari u računarima, delovi i operativni sistem Windows. Sad radimo programski parter Worda za obradu teksta. I u sklopu toga sad ja koristim maksimalno kad neka lekcija je interesantna, pa onda spomenemo internet da možemo da slike, gotove neke tekstove, ne moramo mi da se mučimo, možemo da iskinemo, iskoristimo normalno. Kroz razgovor s decom primetim da njih, pošto je ovo, kažem, sticajem okolnosti škola u gradskoj sredini, gde njih dosta, možda 90% dece ima računar, ali šta sam ja zapazio je da je problem malo da nemaju svi kvalitetnu internet vezu, da su uglavnom većina njih na dial-up kombinaciji, ograničeni uplatom sati, znači to s roditeljima, kad su deca dobro uplati im sate, kad nisu, kad su... Jeste, ona spora je veza, tako da nadam se da će, pošto je sad ovi ADSL da je postao pristupačan i kogo me neko dece pita, ja preporučim da ipak to sad najpovoljnije. Da li onda u tom trenutku koristiti priliku, možda im objasnite da internet ne bi trebalo koristiti samo kao zabavu, nego i za... Ja koristim svaku priliku da ih, osim što njih 99,9% koriste računar kao za igrice, da ih sutra čeka, da se njima čini da su oni još mali, ali to 3, 4, 5 godina, 6 začas proleti, da sutra ne verujem da će bilo koji posao moći da radi, a bar bez nekog osnovnog. Sad je to, mislim, već došlo vreme, a zamislite kada oni dođu, konkretno ovi mali petaci za 7-8 godina, da to će biti nezamislivo da... Tako da ja ih pokušavam da usmerim, a s jedne strane nije ni loše, bar za početak, da steknu neki kontakt. Ipak je deci mnogo lakše. Da li bi možda trebalo nešto menjati u nastavnom planu i u vašeg predmeta, odnosno informatike?